U holu Doma kulture je juče održana skupština fudbalskog kluba Jedinstvo. Izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem podneo je predsednik kluba Dragan Zoraja. Izveštaji su jednoglasno usvojeni. Zoraja je istakao da su ostvarena dva od tri postavljena cilja. Klub je finansijski stabilizovan i unapređena je infrastruktura. Nažalost, osnovni cilj koji je zacrtan pred start prvenstva, opstanak u zoni istok, nije ostvaren, pa je dosadašnji predsednik kluba posle jednogodišnjeg mandata podneo ostavku. Na predlog skupštine kluba po hitnom postupku zakazana je vanredna izborna skupština. Na predlog predstavnika mesne zajednice Nova Mala i igrača koji su članovi skupštine kluba, za novog mandatara predložen je privatni preduzetnik Vladica Mančić. Skupština je podržala ovu kandidaturu. Mančić je najavio da će kao novi predsednik do kraja naredne nedelje saopštiti imena članova upravnog odbora, kako bi što pre počele pripreme Jedinstva za takmičenje u Kupu grada Pirota i Okružnoj ligi Pirot za narednu sezonu.